Hai, am avut un iepu.
mene kriješ, okreni se tamo na dobri ulazi. Pa ti, ti nisi ko Boban. Kad se tamo tamo. Ovo je radio kod dupe. Da. Šta ti mrziš tu? Ne znam, zajebam. Kad si ti juče snimio moje dupe? Jeli? Ma ja kažem... Da se ja trčim tu. Ja kažem... Posle svega dođe komšija. Nekad snaša u dvorištu, vidim sama je, ne bih ulazio. Ko zna šta mog možda ispadne od toga. Tu možda dok jera nije odrešen. Ne znam hoću li se odbraniti. Kakve su mi tehnike samoodbrane?